Dobrodošli u polje večnog života, večnog stvaralaštva, večne mladosti i večnog osvešćenog kontakta sa našom majkom zemljom. Hajdete mi da mi upoznamo našu zemlju. Imamo knjigu koja se zove Učenje o zemlji i ova znanja koja su data u ovoj knjizi nikada nisu data na nekom drugom mestu, bar da mi znamo i da su ta znanja štampana u našem dobu. Možda je to nekada i postojalo. Nabavka ove knjige za srpsko područje je 300 dinara, za inostranstvo je 5 eura i možete nabaviti knjigu na +381 607 252 929. Dakle, naša tema je šta zemlja čuva. Govori on Svetlana Novak iz Beograda, licencirani predavač učenja doktora Grigorija Grbavoja. Da biste saznali šta je to zemlja, šta ste vi, šta je Bog, ko ste vi, šta radite u ovom svetu, potrebno je da imate kontakt sa svojom dušom. Na ovom prvom linku gore, www.večnamladost, vidite, tu ćete dobiti detalje o ovoj obuci. Ova obuka je šestomesečna, vi joj prisustvujete onda kada vi hoćete, gledate snimke kada vi želite, ovo je online program. Mi smo produžili rok za uplatu još nekoliko dana, jer su to mnogi tražili. Dakle, upoznajte svoju dušu radi dobijanja željenih rezultata u svim sferama života. Da promenite svoj život u pravcu koji vama prija, onako kako vi želite da živite, potrebno je da imate znanja o tome, a da možete ostvariti sve, možete, ali treba da znate kako. Zato dođite na ovaj online program. Pripremljen je samo za vas, dobijate bonuse veće od 21.000 eura i, dakle, pozovite na +381 607 252 929. Radujmo se zajedno, upravljajmo zajedno, steknite znanja i prenesite ova znanja dalje. Bitno je da svi prenosimo znanja dalje. Dakle, idemo sada da upravljamo. Početak upravljanja, zahvalnost Bogu za sve što imate sada. Uvek radite za makro spasenje svih i recite, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga, ujedinjujem svoj svest sa svešću Boga, svoje telo sa telom Boga, svoje misle sa mislima Boga i upravljajte. Uđite u centralnu tačku vašeg koordinatnog sistema izgovarajući brojčani niz 713811921, to je sva vaša snaga sa vama. Najpre da vidimo šta kaže dr. Grabovaj na ovu temu. Dakle, ovo su citati iz ove knjige Učenje o zemlji. Znači, iz ove knjige. On kaže, strukturni sistemi veze čovekovog duha i zemlje ili čovekove duše i zemlje. Dakle, postoji sistem principijalnih veza koji govori o tome da su zemlja i čovek jedinstvo na planu večnog razvoja, kao kolevka. A kako su nas učili do sada? Pa eto, zemlja je večna, večnija od čoveka, jel? Pa su predviđali za ne znam koliko miliona godina neće, moguće neće postojati ni zemlja, a čovjek već ne postoji posle 70-80 godina, tako su nas učili, a to nije tačno. Znači, zemlja i čovjek su večni. To je prvobitna matrica Boga. Mi smo ćelije u telu Boga. Dakle, ako bismo mi umirali tako kao što su nama taj program ubacili, onda bi tvorac umro. A tvorac je dao sebi program večnog života. Čovek kad ode sa ovog sveta, on dalje nastavlja da živi u ravni božanskoj. I sada je period sveopšteg vaskrsenja, zato su ovakve turbulencije na zemlji. Znači, sile dobra pobeđuju. Naravno, po odluci jedinoga Boga i njegovim planovima. Dakle, čovečanstvo je palo na putu svog razvoja, sada se opet vraćamo ka Bogu, a to znači da se moraju transformisati sve informacije bolesti starenja i odlazaka u informacije večnog života i da znamo svi da direktno komuniciramo sa svojom dušom i sa Bogom. Dakle, sve u fizičkom telu jedinoga Boga su organi u njegovom telu. Dakle, zemlja i čovek su jedinstvo na planu večnog razvoja. Kao kolevka, ne može zemlja biti večna, čovek ne. Dakle, i zemlja i čovek su jedinstveni i večni. Čovečanstvo i civilizacija, zemlja, uvek čuvaju informaciju prvobitnog izvora u večnom razvoju. Dakle, zemlja čuva mnoge informacije, vi ćete to vidjeti u ovoj knjizi i razumeti puno toga. Znači, zemlja, bukvalno preko skeleta, životinja i svi koji su ikada živjeli ovde, zemlja može da obnovi život sama od sebe.
jer ona ima taj program i zemlja je visoko intelektualna zemlja, o tome odlučuje kada će se i šta desiti. Desit će se sve mnogo, mnogo brže na zemlji ako budemo sa njom komunicirali i voleli je. Dakle, uzmemo majku zemlju našu u ruke, naše lepe, porazgovaramo sa njom. Dakle, zemlja čuva informaciju i o vašem večnom životu i o vašem uspešnom putu ka Bogu. Dakle, radite koncentracije sa zemljom, zemlja čuva informacije prvobitnog izvora u večnom razvoju. Dakle, to zemlja čuva. Dakle, taj večni raj, večnu ljubav, večnu dobrotu i večni razvoj svakoga od nas. Dakle, to zemlja čuva. Pored svih ostalih informacija koje je Bog dao, ovo je najvažnija. Čuva informaciju da prvobitne matrice Boga. Dakle, šta je naš izvor u večnom razvoju? To zemlja čuva i sada te programe daje svima. Dalje Grabovoj kaže, ako posmatramo jednostavni modelni zadatak, čisto mehanički, evo u večnosti postoji element, pretpostavimo neka velika sfera gde su svi elementi večni i centar te sfere takođe treba da bude večan. Znači, mi možemo raditi sa ovom sferom i evo sad ćemo odraditi, možemo neki minut na to odvojiti. Dakle, u večnosti mi sada formiramo jednu veliku sferu gde su svi elementi večni. I centar ove sfere je večan. Kada radimo sa centrom bilo koje sfere, mi ubrzavamo događaje. Dakle, sad ćemo raditi sa ovom sferom i u centru, znači držimo u centru ove sfere koncentraciju da svi budu večni, da svi budu srećni. Koncentrišite se duboko. Sfera je belo-srebrne boje. Dalje šta kaže dr. Grabovoj, ako postavimo sebi pitanje gde je u večnosti početni nivo koji je doveo do čitave spoljašnje strukture večnosti. Ovo, molim vas, dobro pročitajte ove citate. Gde je u večnosti početni nivo koji je doveo do čitave spoljašnje strukture večnosti? Znači, mi dolazimo do zemlje, kaže dr. Grabovoj. Pa tako da svi oni koji uče kako je zemlja mala, nebitna i tako dalje, naravno da nas zaluđuju i da nam govore laži. Znači, mi radimo sa nečim što, pogledajte, je primarna iskonska matrica Boga. Znači, dolazimo do zemlje. U večnosti početni nivo koji je doveo do čitave spoljašnje strukture večnosti, znači kad postavite sebi to pitanje, vi dolazite do zemlje. I kada postavljamo pitanje na duhovnoj osnovi, tada dolazimo do Boga i to do fizičkog tela jedinog Boga koji isto tako uzajemno dejstvuje sa zemljom, faktički na istom duhovnom statusu kao i čovek. Jer Bog koji je došao u fizičkom telu, to je dr. Grigorije Grabovoj, on isto tako hoda po zemlji. Mi svi koji živimo u Srbiji, u Beogradu, treba da smo presrećni, jer on 5 godina živi sa nama. Znači, Bog živi sa nama, nema propasti, ničega neće biti lošeg, sve će biti super. I u Srbiji, i na Balkanu, i na planeti Zemlje. On nam je dao znanja, non stop upravlja, non stop radi, njegovi
naučni centri koji su najveći naučni centri na svetu po rezultatima koje donosi svima se nalaze u Beogradu. Nalaze se i na drugim mestima u svetu, ali on živi i radi u Beogradu. Dakle, u fizičkom telu jedinoga Boga se nalaze sve zvezde, planete, galaksije, metagalaksije, sve što postoji. I, dakle, Zemlja isto je ćelija u telu Boga kao i mi. To je njegov organ. Osnovne tehnologije, znači, možete saznati iz ove knjige Rad o samoisceljenja. Ovo je kruna mog desetogodišnjeg rada, izučavanje 500 dela Grabovoja, posmatranje onoga šta je to potrebno svima da svi brzo napreduju, da nauče brzo tehnologije i da imaju rezultate. Zato je ova knjiga, mislim, zlata vredna za svakog početnika, jer će vrlo brzo moći da dobija rezultate i da razume materiju. Akciju koju sad imate, to je da kupite jedan seminar od 130 eura, da dobijete knjige na poklon u vrednosti od 110 eura, to je ovaj prvi paket levo, i tu imate i stikere za samoisceljivanje, ja to preporučujem početnicima. Ovaj drugi paket, tu dobijete knjige za 100 eura i tu vam je 12 knjiga doktora Grabovoja. Pozovite na Viber ili na redovan telefon, kako želite, na +381 607 25 29 29. Dakle, vi ako imate sve knjige, vi kupujete jedan seminar, a drugi seminar izaberete od ovih 12 i tada ne uzimate knjige, već dobijate još jedan seminar. Završetak upravljanja, zahvalite se Bogu, doktoru Grabovoju, svim upravljačima, fiksirajte rezultat, recite tako jeste, učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, kliknite na zvonce, steknite veštinu upravljanja, rođeni ste da budete večno srećni i uspešni kada naučite tehnologije, a naravno i ako želite drugima da podelite ovu radost, da svi smo rođeni da budemo srećni i večni, podelite ove video materijale svima. Da svi uđemo u to polje večnosti, da izađemo iz polja smrtnosti, boleščina, negativnosti, jada, muke, bede, straha i tako dalje. Nećemo više da budemo u tom polju. Hoćemo da budemo u polju večne materije, večnog razvoja, večnog života sa jedinim Bogom. Želim vam i danas da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Pogledajte šta ima na našem sajtu www.večnamladosijan48.99.99.com. Ima predivnih materijala, besplatnih, imate blogove, imate svašta nešto, PDF materijale da skinete, da učite, da radite. Knjige i seminare kupujete na +381 607 25 29 29. Budite radosni, budite srećni i podelite to što imate, to najsvetije što je u vama, podelite celom svetu. Poljubac svima!